situacija koja se dešavala u Beloj kući između tebe i Nece. Drago mi je što se baš ovako neku situaciju... Ovo je bila neka, nije toliko strašna situacija, gdje smo se svađali ko je ispao gluplje za crnim stolom, bukvalno to. On je mene teo da u tom trenutku zaštiti. To se baš sećam jer bio utorak, desilo se neke teme. Da li je to bilo? Jeste. To je bilo, desila se diskvalifikacija. Diskvalifikacija se desila Zvezdanova i onda su ovi kao da ne bi pokretali te teme kad je bilo utorkom... kako se više zove to utorkom? Šarmen? Kad pokrećemo te teme sami, ono kao... Ne znam, ja više da sam zaboravio. Ajde dok se ne sjetiš, hajde malo da, pošto imamo nekoga ko čeka, moramo malo da prokomentarišemo i Twitter. Evo upravo za tebe jedno pitanje i to je Đole VIP kralj napisao. Peco, je li istina da vam je večeras pukla guma u busu pa ste morali kolima doći do Pinka? Ne znam što da mu odgovorim, dečko je dosadan, majke. Znaš kako, ja sad da mu odgovaram tom liku na pitanje, naporani ljudi, svaki dan mi piše na Twitteru, svaki put kad sam u emisiji, meni neci, brate, pusti me, ko ti djavo. Ima i život, brate, koliko on ima godina? Ja nisam vidio nesrećnu osobu u životu, majke mi. Šta ti imaš čovječe proti mene, ja ne znam ni ko si, ni šta si, smaro si me, čovjek me smaro u Zadruga 4 kad je bila, stalno me smaro. I kad je bilo, ispraćivao sam necu, sad se sećam u Zadruga, on čovjek trčao za mnom, ja idem da ispratim necu, on trčao čovjek za mnom. Šta je čovjeku, pusti me, evo te, daj ljudi uživaj. Nađi si neku ribu, brate, daj uživaj. Moram da primetim koliko ljudi večera zovu da te hvale toliko na Twitteru, nisu baš na tvojoj strani. Evo jedan od komentara. Volim ove što izigravaju Svetice i jako dobre osobe. Imaju neviđeno težak život, nemaju za stan i hranu, a onda se na letovanju smuvaju na jednu noć sa Jaškom, upadnu u reality, profuraju sa... čvarkom, potamne ten, izbele zube, picnu se i nastave nevino da trepiću. Čvark? Ko je čvark? Nemam pojma, ali komentar na taj tweet kao prvenstveno kakve to veze ima sa mojim teškim životom i kad se ode na letovanje, to nema opšte veze s vezom. Ne, pojma koliko sam shvatila je da osoba koja je napisala misli da glumiš Sveticu. Pa dobro, to je njegovo pravo mišljenje i samo što ti imaš to komentari izbeljuje zube, se napiskam i se pravim fina. Pozdrav za tog gledaoca, samo neki on srećan i zadovoljan u životu. Ko je ova Sveta Šarmen? Ja sam mislio da je ovo ono što je ušla zbog afere sa Janjušem, a onda unutra se krljala sa Matorom. Pa dobro, opet njegovo poštovanje, njegovo viđenje na cijelu tu situaciju. Ovi gledalci večeras koji su uključili su rekli nešto drugo. On ima pravo na svoje mišljenje. Ja ni u jednom trenutku nisam rekla niti da sam Svetica. To su samo moje ponašanje i moje dela pokazale. Ko je tako shvatio, to je na njemu. Pitanje za Šarmen. Šta joj je biznis sada i od čega živi? Trenutno živim od biznisa koje sam započela. To je jedan ulazak. Drugo, imam i dalje mining mašine koje sam rekla da čime se bavim. Što ti ne pričaš o tome, bre? Zašto ne bi pričala o tome? O minovanju pričaš u emisiji. Pa, to je to od čega ja zarađujem generalno. Mislim, dovoljno da bi preživjela dok ne odem za Englesku i ne napravim neki drugi biznis i drugi plan za svoj život. 0677300300. Čitat ćemo mi još večeras vaše komentare na Twitteru. Jako ste aktivni i svaka vam čast stvarno na tome. Veliki pozdrav za sve. A da vidimo ko je bio aktivan što se tiče poziva i imao sreće da ga upravo sada i uključimo. Halo, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Ko je sa nama? Pozdravimo u studiju. Ćao, Ana. Ćao. Mi smo se čuli 100 godina, super izgledaš. Hvala puno. Pozdrav za tvoje goste. Pozdrav. Hvala. E pa šta da pričamo? Od čega hoćeš da počnemo? Evo, ja sam ti savršena koji uvek za razgovor. Pa evo, taman možemo da prokomentarišemo. Da prokomentarišemo ovo što smo započeli. Stvarno su gledalci imali divne komentare za Šarmena, ali eto na Twitteru se ljudi baš ne slažu. Šta vi mislite? Kako komentarišete sve? Pa ja Twitterašu u suštini ne volim, jer to su ko ljudi koji ne znaju da kaže prosto proširene, pa je lako biti na Twitteru i možda kažeš tri reči. Mislite ne stoje imenom i prezimenom?
Pa da, i ne može puno da se piše. Ono, pišu se kratke rečenice, tako da je prost. Mislim, malo mi je on. Ne može da se objasni. Dobro. A meni je ona super devojka. Uopšte nije bitno šta je ona radila i da se kuća cela zapalila prethodni dan. Šta je ona radila, možda je tako izbacivala tugu to već ili bilo šta. Ne sudi nikome dok nisi bio u njegovim cipelama. Po meni je to tako, bitno je kakav je čovek, kako se pokazala devojka ovako kao devojka i to je dovoljno. Ako je rekla da voli oba pola, kako je upalo to matora, ne prestaje dok ne dobije nešto ga dima. Bila uporna, devojci se sjedilo i šta sad? Bum, tras, mislim, pričamo o tim tabu temama, evo šesti reality, ne znam koliko pre toga, i dok će to da bude tamo teba, a da ne kažem koliko još stvari bipovano, koje tek ne smemo da spomenemo. Znači, došli smo do razvoda braka švalerki, malo objasnili ljudima šta je starleta, šta je ovo i tu je kraj. Evo, hoću samo da kažem, ako moj... 10 godina mi nismo mrdnuli. Izvinite, gospođo, hvala vam puno na podršci i cela ta tema... Što kaže ti Twitteri, što su stali sad na jednu stranu, gledalci na drugu, to su što se... Kriterači vole da se svađaju. Da, vole da se svađaju. Neka bude da ja volim samo sad jedan pol, eto, neka i budu gledalci zadovoljni, ja volim samo muški pol. Ali to je bila jedna, da kažeš, sprdnja, poljubac, dva, napravili su bauk oko svega toga. Ma niko to ne zna. To je na njihovom, ali zato što... Carmen, niko to ne zna. Ti si savršeno savremena, iskrena devojka. Evo, ja mogu da kažem da i Jani to može da se desi, da i meni to može da se desi, koliko god smo sigurne da ne bi. Znači, to uopšte nije ništa što si ti uradila, ne znam šta. Ajde da si muški rodi ili nemam pojma, po meni, devojke ili da ne zovem sada, koje vole ženski pol, je po meni to samo igra. Jer muškarac zna se, ako je od drugog ovog opredeljenja, on ne može da mu se svidi devojka nikako. A devojci se sviđa i muškarac i žena. Evo, ja javno sad govorim da mi se samo sviđa jedan pol. I muški. I jedan dečko. I jedan dečko. Javno i glasno. Tako da nemoj, to ima 60% devojaka je probalo ili probaće. Nemoj uopšte da te brine, to je uopšte glupost seljačke priče. Evo, ja izjavljujem, sviđa mi se jedan pol muški, pol je momak. To je bitno. Čula sam da si zaljubljena, da imaš vezu i šta je sad bitno, šta je bilo pre toga. Važno je da nisi natapetirana na zidu ko Ana, ko Maja, nažalost, ko neke devojke, nažalost, neke, hvala Bogu, ali nemaš ništa ružno iza sebe. Samo furaj napred, bila si iskrena i za čega si, šta si rekla, iza toga si stala. Hvala puno, gospođo. Ne biti savršen, nego biti ono što jesi. Savršenstvo ne postoji. Hvala vam puno. I uvijek će biti neko ko će smetati nekom nešto. Pa makar tvoje boje kose. I što je ravna, nije povrđava. I te glupe nadogradnje, što stavljate svašta ovo ono. Mislim, pustite te ljude. Anči, o kome ćemo drugom? Anči. O kome želite? Oćemo Ani. Može, izvolite. Da kažemo više ko je Ana. Hajde, kažite nam, jel znate? Sa moje tačke gledišta, pošto je to ja preživjela i doživjela i preživjela nekako 90. na ulici. I Ana vam je u to vreme bila bi jedna obična, pa sad nije bilo sponzoruša, ali bile su, sada ne kažem tu reč, prošle 12 K. Ili fine, ili K. Znači, to su bile devojke koje su sedele za separeom. Sada je verovatno trebala kuma, pošto je bila popularna, a sad je više ne treba. Tako da se dobro ona šlepala uz druge ljude, jer ta devojka nije prošla do 90-ih, njen stav i sve živo, ne bi ona od toga ničeg prešla preko toga, ko što su se sve žene krstile, da je ona iole ono što je pričala. To je jedna... Devojka koja mnogo, mnogo laže, izmišlja i zna mnogo priče o 90-ih, pa šara, bara, koga može. Prevarana. Kažite mi šta mislite, šta očekujete od ulaska upravo te iste kume koje ste sada spomenuli? Od nje?
samo da ne poleti i da se brzo ne iznervira. Ako je stvarno onakva kakva jeste, moguće diskvalifikacija za mjesec dana najviše. Jo Bože. Ali ja sam prosto sigurna da ćemo dobiti mnoge odgovore na neka pitanja koja su ostala nedorečena. Da, stvari... ako izdrži dosle. Znači, ako je neko, ona neće dati na sebe. Pa dobro, meni kuma zaista deluje onako na zemlji. Ne, ne, mislim da ne bi ona sebi dozvolila. Ne, pa ne moraš biti nešto uobržen da ne daš na sebe. Pa ne daš niti Jana na sebe, pa nisi ne znam šta. Normalno. Da. Nego kaže, malo je drska i malo ima taj stavi gard kod 90-ih i neće, znam ja po sebi. Ne može da podnese kritiku neko ko nije rođen u to vreme. Da je nešto priča, ko si ti, ba, znam to malo kako je nezgodno, ali ako uspe to da prebrodi, onda super. Možda neko, možda neko pitanje za Peca, eto, on je, da kažem, podržavao, bio podrška Ani, branio je. Eto, Peca je jedan od onih koji podržavamo, ljudi iz 90-ih nema veze ko je. Uh-huh. Mislim, svi smo, pa psihijatri, kogod hoće da kaže, ako je ova devojka bila tučena do ulaska i maltretirana, ja ću da se ubijem kao žensko. Evo, nemate, ja ću te, molim vas, gospodinu. Nećemo da pričamo. A mogu da vam kažem nešto, pošto ja, ono... Mene sam. Ne znamo mi njihov život tačno. Ja znam. Ali dobro, evo, ja ne znam i u pravosti... Ja nisam... Da li ima strah, da li ima cimanje, da li muča, da li se neko obraća, da li joj treperi glas, gde gleda, u što gleda. Evo, gospodinu, moram da vam kažem samo... Ja samo, ono, neću da puno dužim i sve to... Da li je neko mučen ili to, Ana to najbolje zna. Druga stvar, imate milion primjera da su ljudi koji su bili žrtve nasilja nisu prijavljivali nasilje. Treća stvar, imate Anđela koja je isto sa Zvezdanom bila u odnosima, prijavila isto Zvezdana za to nasilje. Čekajte, videli ste kako se Zvezdan ponašao. Ali videli ste Anđelu i ja, da ti objasnim. Ali čekajte, videli ste kako se Zvezdan ponašao. Unutra. Zvezdan je Zvezdan, Anđela. A ne, Zvezdan je Zvezdan, Anđela, Anđela. Mislim da svaki ljudski život vredi isto. To nema veze, da sam ja rođen 2001. Vi 1964. A Anđela 1998. Mislim da to nema veze. Nema veze, ne mogu da se upoređuju Anđela i Ana. Ne može da se upoređuju, ali i ova su prijavile nasilje. Znači, ako su obe... Ma pustit, ali Anđela je prijavila posle mjesec dana. Pa dobro, ali... Ti mi izašla iz javnosti. Anđela je retro... A ova Ana je retroaktivno ušla tu, raskinula sve živo i onda posle par meseci se setila da kaže, aj ti si mene mučio. Dobro, žena rekla to posle dva dana ulaska u realitiju. Ona rekla da je maltretirao čovjek. Pa nemoj to ti slušao tako ko da te boli uvoz za sve žive. Ali nije... Ja ja razumem taj potencijalni strah, nećo, mi pratimo to. Da, tako je. Mi smo svi, svaki gledalac ti kaže, samo jednom pokušajte da vidite da mi stvarno vidimo, realno, aj nekada pogledaj, samo saslušaj. Evo i ja se slažem u mnogo drugim stvarima s tobom. Ali pristrasni se, ja rana... Ne, nije. Pa ja, vi ste sad rekli, ja ne znam šta je Ana, slušajte, ja stvarno ne znam šta je Ana radila 90-ih, kakva je ona riba i to me ne interesuje. Ma nema to veze, ja samo kažem da znam karakter tih devojki. Dobro, kakva je to devojka, pa vi ste sad rekli da je to bilo je po separejima, pa nije svaka riba koju separeja, razumete? Pa to je pohvalno. A pa nije pohvalno. Neko nije mogo ni da uđe u diskoteku u to vreme. Jo, to je sad glupo, svako je mogo ko ima novac za uđe, to je glupo, si nećemo da pričamo o toj temi, jer to je, nije pohvalno da pričamo o tim temama. Ovo je tako, hoće i da li hoće. Hoćemo samo da vam kažemo, gospođo, nije bitno ko je kad prijavio. Bitno je da je prijavio. Bilo je da se sviđeš ovome tamo ili ne. Pa nemoj, Peco, da pričaš nešto što se nisi ni bio u planu. On ju sam bio u planu, Čale 2001. pravio. Pa eto, to je Ana problem što ja pričam da nemojte da pričate o 90-im. Slušajte, ja možda delujem, ja sam klinac, se mogu da pričam o 90-im, znam. Ali ja sam rođen, ja sam gospođu neko koji je i tekako pratio informativne emisije, interesuo se za sve te stvari, imao susreta sa ljudima koji su bili živi 90-ih. Moja majka je bila živa 90-ih, moj otac i svi, oni mi pričaju o tim, ja mogu, nisam rođen u to vrijeme, ali imam pravo da iznesem svoje mišljenje.
mišljenje. To je kao sad da pričamo o kosovskoj bici, ja kažem, ej, ma to je tako bilo i to, razumete? Neco, moja majka, svi ljudi koji su živeli normalno, su loši živeli 90-ih i prosilo se hleb. Moja majka kaže da je 90-ih živjela lepo. Ljudi nisu imali dinara. Dobro su živjeli samo ko je bio van zakona. Ili nešto petljio na trange-fange. Radio s cigarama, radio sa benzinom, radio sa ovim ili s onim. Dobro, taj život je lep na neki način. Mislim, ne taj sa svecem. Državne firme zatvarale. Svi su odlazili u auto. A kakve to veze ima sa Anom Ćurčić? Pitaj mamu. Kakve to veze ima sa Anom Ćurčić? Ja kažem, Ana je ta koja priča o kodeksima da je živela 90-ih sa Zvezdanom Barabar. Jo, gospođo, znate, kad uđe neko zadrugu i kaže kodeksi, dođi mi da se ubijem. A dođi mi da se ubijem kad neko uđe u zadrugu i kaže kodeksi, ja sam mangu. Evo sad je Anina kuma, ta nezvanično mangu, svi smo mangupi. Jo, majko, koji mangup i koji mangup će duđu u zadrugu? Šta kažete? Hvataj se za karaktere, ne za moj rečnik. Pa nije, ja za karakteri kažem, svi ulaze tamo, svi su veliki mangupi, ma kakvi mangupi? Ma koji mangupi? Pa koji mangupi, ja vam kažem isto. Ma mangup, neće duđeni kriminalac tamo iz 90-ih, kako vas to zanima? Ko bre? Šta ko bre? Ko je kriminalac, sve pričati? Kažem, pravi kriminalac, koji se mnogo njih poziva da jesu. I pravi mangup iz 90-ih, teško da će ući. I ako uđe, neće pričati o tom vremenu, nego sadašnjost. Nećemo da pričamo, gospođo, o tome. To je, meni je Ana Ćurčić. A ja pričam o Ani, a ti si supričao da ti pričam sve 90-ih. Nije, ali vi ste spomenuli to, meni je to glupo, sad vi meni date da pričam o tome. Ana nema, to ko je 90-ih, to nije bitno, ja kažem. Ana je... Ona priča konstantno o kodeksima koji su tada bili. Ti nešto nisi živeo po tim kodeksima. Jo, pa dobro, ja nisam živeo, ali... Ona je ušla zahvaljujući tih kodeksa i napala Zvezdana zbog tih kodeksa. Ona je, gospođo, ušla zato što je Zvezdan uzeo da, izvinete, uhvatio drugu ženu, to je devojku i imao odnose s njom, prevario Anu. Kakvi kodeksi, gospođo, ne živimo mi u južnom vetru, nije Ani deda Pablo Escobar, a Slaviću, ko može bude Slaviću deda? E, ja nisam bila u realitiju i slepo 8 meseci. Ja sam gledala i sebe i slušala šta se dešava napolju. Čujemo vas, gospođo, možete tiše malo. Ja sam 8 meseci bila ispred sebe. Komšiće. Ti kapiraš to? Ali, gospođo, ja se izvinjavam ako sam... Nemojte da se svađate sa mnom. Trebate lepo to da shvatite. I treba da budete unutra da bi neke stvari doživjeli. Mi možda ne vidimo sve, ali doživimo neke stvari. Samo da uđemo unutra 10 dana. Besplatno. Šta biste uradili? Znači, stvarno se, deca, nećete da slušate starije. Ja znam vas. A to je prvo osnovno pravilo. Vaš sin je onaj Maraš iz Južnog vetra. Ko? 100%. Ko? Maraš iz Južnog vetra. Koji Maraš? Ma, čemu pričaš da ne sedim ja na... E, deco, kod nas nije tehnologija jedini život. I nemamo samo 10 prstiju. Imate 20, gospođo, ako računate i donje prste na noge. Ne, ja nožnim prstima ne pritiskam dugmiće, stvarno. Nema potrebe, nisam invalid. Jo, Bož. Znači, to tehnologija, dugmići, pričamo, pišem poruke i to, ja nisam rasla tako. No kakva tehnologija, gospođo? Ja sam igrala zelastiša iz klikera. Znači, nemoj meni da pričaš te stvari. Znači, to je prošli vek o čemu ja pričam. Ja sam prvi telefon sa 12 godina dobio, gospodine. U vezi Ani. Ja sam rekao, evo da otkrijemo. Ja smatram da je Ana veliki prevarant. Da od stvari koje je rekla, je doživjela 50%. 50% je nadogradila. Nadogradila? Da. Dobro, to je vaše mišljenje, šta ću ja sad da brani Manu, ne mogu više. Daj me, pustite. Ana, nemoj ti da se ljutiš na mene. Moje tački gledišta. Možda nisam u pravu. Moram nešto da vas pitam, moram. Ali ja, mater, moram, gospođo. Moram, izvinite, moram. A neću da tvrdim, pazar, ako jedete ti se stvari, izdaću napolju video. Jel kapirate da moram da vas pitam? Ma pitaj me slobodno. Jel vama Žana, čerka?
Ona priča o kodeksima, s njene tačke gledišta, Mangup, 90-te, Bobanac, haos. Da, da je više pričala, ali ona je rešila da ćuti. Pa a znači Žana, jeste. Žana je kum Bevojka. Ana, Žana nije glumila Mangupa. Jo, majko. Uopšte. Ja se izvinjam, gospođo, ako sam vas uvredio. To su Bevojki iz 90-ih, ja ne znam kako da ti objasnim. Kad me budeš možda video nekada, bit će ti jasno. O, gospođo. Znači, tako izgledaju. Ja ću sad koalac, moram ja policiju da posavljam. I kako, evo ti, Neco, domaći sa bratom večeras. Kako je Ana, fina devojka, ako je bila sa Zvezdanom sve vreme, a znamo šta je bio Zvezdan slavnim. Prvo, gospođo, Ana je žena. Znači, 90-ti, kako je ona bila s njim po diskotekama i svuda, i sve su radili... Zvezdan je bio normalan čovek, desila mu se ta nesreća. Kako je što pričao ovi ljudi? Dajte, ne zanima me, majke mi, dajte, pustite me to, bre. Znači, Ana je sve to radila, nije sedela kući. Pa dobro, ajde, nije sedela kući. Pa zato što dobro, ajde. Pa ne mogu ja sad vama to da objašnjam, gospođo. Pa zato ko je najviše pričao. Ja sam, manje sam pričao od vas večeras. Pa i ne treba više da pričaš jer neće da slušaš ni malo. Pa slušam, a ne mogu više. Jedan sati put u emisija. Umoran sam da pričam o Ani. Daj, ja sam gost, pričajte malo o meni. Pa vi ti osvrdu tamo. Evo si dobro. A pitala me Borisim sa Zanu. Daj, kaže, da li sam ja nešto tam u realitiju. Da li sam nešto ja uradio pogrešno. Obsesija. Opsedno, žena vas obrnula tebi, brata, na opačke. Ju, gospođe, nema te, Ana, može majka da mi bude. Ma da, ali je lepa i tako to. Ja sam vidio Aninu ćerku. Ana mi je rekla, kad vidi sliku ima da se zaljubiš, ja sam vidio, stvarno sam se zaljubio. Znaš da dođe klinac kod drugarića, tako nešto, ušto ti je dobra mama. Gospođo, vi stvarno, vi ste cool, majke mi. Ja s vama moram na kafu, gospođo. Bi ti da si došao kod Anine čerke, si bog sigurno da si taj fazon, rekao bi, dobra ti keva. Vi ste, gospođo, majke mi cool. Vi ste legenda. Prava... Ne bi rekao. Da, vama. Da ste dobri prijatelji. Ti si njena čerka. Gospođo, ja valjda nisam u tom fazonu. Ja gledam devojke moje godine. Pa mislim da hoći da pričate nešto, da bi dao kompliment njenoj mami da je lepo. Pa ja, a znate kako ja dajem ženama kompliment? Ja kažem ovako... Pa vidi šta ja pričam s tom pričana, piti me drugo pitanje. Ne, ja kažem, gospođo, ja kažem ovako... Ja nisam deta. Ja kad bi vidio njenu čerku, ja bi rekao, lepa si na mamu. To je lepo. I u drugi vek. Kako? Ana. Ana. Kažite. E, pitaj me neko drugo pitanje da pređemo. Ne da mi Zvezdan da pričamo o Ani. Zvezdan? Zvezdan je sram da te bude što ne daš gospođi da priča o Ani. Sram da te bude, čovječe. Ti ne daš, dečko. A ja? Dečko. Ja nisam Zvezdan, ja sam... I kako smiješ brata da biješ u sred onoga? Što lečiš frustraciju je na bratu? Šta pričaš ti, gospođi? Što lečiš frustraciju da te neko iznervira u zadrazi na bratu? Da. Zašto lečiš frustracije na bratu? Kako je frustracija na bratu? Ja leću na svima, a vi, gospođo, stvarno... Ne, brata, ti tu to. Jedno je brat, jedno je drugi za druga. Ne, ja svog brata priznam, šljapnem ga malo, ali bratski, ono. Znate, bratska ljubav, ono, živjela ljubav, braći, ono, po neki put se desi. Ma imam i ja sestru, tukla sam se s njom 1000 puta. Šta mi meni onda kažete? Šta mi kažete vi onda? Šta mi kažete vi onda? Osuđujete isti postupak. Ti se ne razlikuješ, ti isti od tvoj brata, brate. Kako? Ti si isto što i tvoj brat, fizički. Dok ne progovori. Isti si kao brat fizički. A fizički izgleda, pa blizanci. Jedno pitanje, ste vi blizanci? Pa blizanci, jedno jajčani, hvala Bog. Nego, gospođo, ja sad kad bi vam pokazao moju sliku pre 4 godine dok sam trenirao, verujte mi da bi poželeo da ste jedno 20 godina mlađe. Pa za 4 godine manje, bre. Kako? Dete. Znaš koliko ja imam godina? Koliko, gospođo? Šta misliš, gospodine? Pa ja, pravo da vam kažem, imate... Pa, na, 50-te, ovo, ono, to... 70, možda. A? Molim? Kaže Peca da misli da imate 70 godina. 70? E, pa eto, vidiš, to su 10.
Ajde, kad budeš prešao dečje bojinje, mi ćemo da pričamo. Ajde. A koliko imate, gospođe? Šta je, sad me zanima, da, dajte, bravo. Molim vas. A, gospođa je otišla. Ima lep glas. Ali sigurna sam da ima neko drugi ko čeka i ko jedva čeka da postavi ili neko pitanje ili da kaže nešto što mu leži, što se kaže na srcu. 0677 303.